njemu što je stvarno da gledam na ovom plaću. To više, to uopšte više ne gledam, gledam kao svoju nesreću u životu. Samo tako gledam na to. Znaš, ako je Dario rekao, Božja kvrska je bio s njom nešto kombinirao. Znaš, ona biber, ona mu stvari basa i govori, odna biberu, majke se obraća. Majko kaže, pošalje samo pasu sa zuba. To kare robu ni slučajno kaže, ali neće ni doći do kare kapije, već će biti u jezeru. Pored onoliko stvari, pored onoliko svega, ja nosim 49 broje njegove papuče. Nemam papuča jednih, sve mi pogleda. Drži, pojao sam pola i protein i pahuljice.